Zdravo, dragi moj. Dobrodošli u Playbiz mini igračke za djecu. Ovo je Porodica Jovanović. Šta, samo zbog toga? Ljudi, vikend je, zar ne možete bude malo mirni? Ne razumijem šta to treba znači. Dosta to ozbiljni, vikend je, želim da sam da spavam, želim bar do pola osam da spavam, da bi bio odmoran. Ana, to je jednostavno tako, moraš na to da se navikneš. Zar nemate drugih problema, moram znači ovo sam da rešim, da li ste vi normalni, zašto vičete? Šta se ovdje dešava? Stefane, mama i tata su pozvali policiju. Zašto? Zato što smo pojeli sav sladoled. Šta? Da, baš tako, ovo tamo je moj sin Stefan, on je pojao sladoled od borovnica. Uzeo je zadnji, odmah ga uhapsite. Ovdje u Playmobil City imamo puno lopova koji kradu sladoled. Ideš u zatvor, mali. Zašto? Ja želim da vidim taj zakon. Zar možete zbog toga da nas uhapsite? Sladoled? Imamo li još? Zar nismo pojeli juče sav sladoled? Da, a ovo je treći lopov. Dobro, vas troje ću sada odvesti u zatvor. Ali mama, ja sam tvoja ćerka, mi smo tvoje deca. Zar želiš da samo zbog ovoga idemo u zatvor? Da, ako posljednji pojede sav sladoled i ako onda ne nabavi novi, zaslužio je da ide u zatvor. Da, i zato što ste opasni lopovi, moramo da vam stavimo i lisice. Kolega, stavite im lisice. Lisice? Kao što Ana ima, ali samo smo jeli sladoled. Kako je to moguće? Tata, mama, da li ste poludili? Pa ovo nije moguće. Zar je ovo zaista uradio? Ovo su prave lisice. A sad u zatvor. Pretpostavljam da nećete ni da vidite vašu decu, zar ne? Upravo ste, ne želim da znam u kom se zatvore nalaze. Najbolje što dalje od nas, narednih 20 godina. Šta? 20 godina? I nećemo vam nedostajati? A šta je sa školom? Tačno, ne možemo u školu. Da li imate školu u zatvoru? Hoću da pozovem svog advokata. Znate li šta će mi nedostajati? Sladoled, one koji ste pojeli. Dobili ste pravednu kaznu. Sad u zatvor. Jo, mislio sam da to bila samo neka šala ili igra, ali pogledajte, nalazimo se u policijskoj stanici. Pogledajte ko nam je to došao. Da li su ovo kraljevci sladoleda? Poznam ovog čovjeka, mislim da je ovo zatvor u kom radi Petren tata, možda može da nam pomogne. Ne, njega smo davno otpustili. Znali smo da će vam možda pomoći da se izvučete. Nećemo to dozvoliti, zatvorit ćemo vas. Super, nemamo sad ni plan kako da pobegnemo. Zaista ćete nas trpati u zatvor? Strašno, ovo nije moguće. Hajde, želim na pauzu da idem. Možete li da ih odvedete u ćeliju? Ovo će da bude vaš nov dom, narednih 20 godina. To je valjda šala, samo se šalite sa nama. Pa ovdje nema ni krevet, WC ni tuš. Ne želim ni sa njima da provodim 20 godina u jednoj sobi. Da li imate krofni ili kako ovdje? Kako si smiješna, od toga nema ništa. Ovdje ćeš dobiti samo hleb i vodu, i to tek uveče. Pa ovo nije moguće. Da li ću zaista ostati ovdje sa vama zarobljen? Možda bi mi bilo bolje da sam sam, ali šta da radimo ovdje narednih 20 godina? Moramo nekako da pobegnemo, ni ja neću izdržati. Šta tražite još tamo dole? He, ovdje sam gore. Dođite, našla sam izlaz. Ema? Ema, kako si to uspala? Kako si to uradila? Hajde požurite, popnite se uz rešetkata, hajde. Ema, da li se to šališ? Ne mogu to da dohvatim. Stefane, ne tamo, nego ovdje, pogledaj. Kako? A, sad vidim, ovdje uz vrata. Da je to zaista tako lako ovdje u zatvoru? Ko bi to rekao, popit ću se onda gore. Ali kako? A, sad razumijem. Ovo je jako čudan zatvor. Stefane, požuri pre nego što se vrate oni zli policajci. Dobro, u redu, ali pitam se, kako ste uspjeli tako brzo se popnete? Meni je trebalo više od jedne minute. Baš čudno. No, dobro, moramo sad nekako da pobegnemo iz ovog zatvora i to što pre, onda idemo kuće da kaznimo mamu i tatu. Ovdje vas dvoje, tu su neke merdevine. Dobro, spustit ću se dole, pogledat ću šta se dole nalazi. Već vidim, ovdje je još jedna prepreka. Ovo je jedan zaista čudan zatvor. Mislim da moramo prvo ovdje gore da se popnemo da bi vidjeli šta se tamo nalazi. Stefane, najbolje je bilo da ti ideš prvi. Dobit ćeš možda nagradu gore. Dobro, ovo isto kao Roblox. Pa naravno, brzo ću se popeti gore. Ovo je bilo tako lako, uspjeli smo da pobegnemo iz zatvora. Zar to nije super, slobodni smo? Stefane, mislim da nisi sasvim u pravu jer tamo iza tebe
Okrenem se. Zašto? O, dobra kuca, ti si tako dobra kuca, tako velika. Jo, približava mi se. Emo, učini nešto. Stefane, ovo je baš sladak pas. Sladak? On je tako veliki. Ti si malo slatko čudovište. Ko si ti? Nazvat ću te Beno. Dođi. Ema, budi oprezna. To ti se sviđa, budi dobar. Vidiš li, Stefane, htio samo da ga malo pomazim. Traži pažnju. Uopšte nije opasan, baš je sladak. Sada želi da ga mazim po stomaku. Stefane, trebali bismo da povedemo ovog psa da bi nas štitio. On pripada sada meni. Jo, tako sam se uplašio, jer me psi ne podnose baš najbolje, ali možda ga povediš. Stefane, pomeri se malo. Da li si već pronašao izlaz? Da budem iskren, ne nisam. Nemam pojma gdje trebamo da idemo. Možda moramo kroz ovaj kavez da prođemo. Možda to je neki tajni prolaz ili možda možemo da se teleportujemo. A još uvijek sam ovdje. Jo, mislim da ćemo morati zauvijek da ostanemo ovdje, ne samo narednih 20 godina. Ali ovdje se nalazi jedan orbar. U Roblox igrici ovako obično izgleda portal za teleportovanje. Da, baš tako. Morate da uđete u orbar da bi mogli dalje da nastavite. Možda nas taj put vodi kući. Ja ću prvi ući. Kuco, da li si to vidjela? Stefani je jednostavno nestao. Hajde, zajedno ćemo da idemo. Nemoj da se plašiš. Hajde, Ema, idi ti prva. Ja ću poslati tebe. Da, evo. Nisam to baš najbolje razumjela. Moramo jednostavno da uđemo. Wow, wow, ej, tu smo. Teleportovali smo se. Lepo što ste i vi končno stigle. Moramo se popnemo uz ovu ogradu i onda možemo da nastavimo dalje. Pogledajte, ovo je nova prepreka. Ne smemo, naravno, da dodirnemo pod. Jer mislim da je prilično vruće. Jednostavno se popnite uz ogradu i pazite da ne stanete na pod. Joj. Dobro, kuce, razumeli smo se. Moraš da preskočiš. Ljudi, ja sam malo nastavio dalje. Mislim da vidim izlaz. Tu je još jedan ormar. Ja, Stefane, kako si uspio da skočiš tako daleko? Samo skoči. Ali baš je daleko. Uspit ćeš, hajde. Ja, udarila sam malo. Moram dalje, ali... Ovdje vodi jedan izlaz na gore. Nisam baš najbolje razumio da li ovdje imamo čak dva izlaza. Vidim jedan katanac. A na ormaru se nalazi katanac. Mislim da nećemo moći lako da otvorimo to. Da li vidiš negdje ključ? Ali, ovdje vidim još jedan merdevine. A, ovdje vidim ključeve u sobi. Razumio sam sad. Prvo trebam da pronađem ključ, a onda ću moći da otvorim ovaj katanac. Biće to baš lako. Ja, postavit ću vruće. Hajde, Stefane, požuri, čekamo te. A ja vas čekam ovdje, pozadi sa kucom. Dobro, u redu. Uskoro sam uspao, ali kako ću posle ponovo da izađem? Tu ima nekoliko ključeva, ali kako da se posle ponovo izbavim? Moram da rizikujem. Trebaju nam ovi ključevi. Uzao sam ključeva i sad šta? Stefane, otvori nam se novi izlaz. Baš u trenutku kada si sišla dole. A pomoću ovog ključa sam uspio da otvorim vrata. Idem. Jo, jo. Stefane, baci ključeve da mogu da otvorim vrata. Ne, neću, šta ako upadnu u vatru? Moram da se približim malo. Moram preko ovoga da pređem i da dođem do ormara. Mogu samo na brzinu da se izmerim malo. Baš sam porastao. Stefane, požuri malo. Ide mi se u WC. I pas je nervozan. Dobro, uzmi ključeve. I daj Hani. Jo, ovdje će postaje previše vruće. Svuda okolo je vatra. Hajde, Ana, požuri. Dobro, u redu. Pokušat ću da ključam. Uspalo mi je, uspalo. Ana, da je to ponovo neki portal? Nestale, Stefane, mislim da trebamo da prođemo. Da, baš tako. Trebamo tu da prođemo. Ti pas, možete prvi. Hajde, idemo kući. Moram reći da su postavili odlične prepreke. Hej, ljudi, mislim da ćemo uskoro biti na slobodi. Pogledajte gdje smo sada. Pored helikoptera. Da li će nas odvesti kući? Nego šta? Uđite svi. Mislim da ovo nije portal. Ne, nije. Da se svi unutra? Hajde, idemo. Idemo. Da li je to bio portal ili nije? Jo, ne. Zar je to ponovo bio san? Previše igram igrice i zato stalno sanjam ovakve stvari. Mislim da previše igram. Tata? Čuti, Stefane, tvoja mama me traži. Pojao sam sav slavolet, poludeće. Da li je to onda bilo stvarno? Tata, znaš li da možeš zbog toga u zatvor? Ne pričaj gluposti, Stefane. Vidimo se sljedeći put.